Ekipe Radio Televizije Stara Pazova su od jutarnjih časova na terenu i prate izborni dan. U nastavku vesti slede očekivanja građana posle izbora. Samo volju građana i za ono što narod vidi da je, a to je, vidi se, ostaje nama i ostaje našoj djeci. Šta očekujete od današnjih izbora? Od današnjih izbora? Puno! Izlazite redovno? Stalno. A vi? Očekujemo puno, samo ne znam hoće li nam to sve ispun što mi očekujemo. Očekujemo da pobedi najbolji. Očekujemo neku bolju Srbiju možda danas. Stvarno ne znam šta bih rekao. Teška vremena dolaze, samo ću to reći. Šta očekujete od ovih izbora? Sve najbolje. Da li redovno izlazite na glasanje? Da, redovno. Kakvoj Srbiji se vi nadate? Boljoj.